da časovi profesora srpskog jezika i književnosti Čačanske gimnazije Dejana Krunića nisu svakidašnji i obični, potvrdili su nam njegovi učenici. Da profesor ima neobičan i nadasve interesantan način obrade književnih dela, uverili smo se na drugom javnom času posvećenom Andrićevom delu Anikina vremena. U središtu ove pripovetke lepota primorana da živi uz pritiskajuće opomene i osude savesti. Oko glavne junakinje, lepotice Anike, se razvija mržnja koja određuje sve ostalo. Meni se ta priča sviđa. Nadam se da će se svideti i đacima, odnosno već im se svidela, pričali smo o njoj. Čini mi se da ima dobrih potencijala da se psihološki osvetle likovi, da se vrati neko staro vreme i da se njegova univerzalnost onoga što se dešava u toj priči otvori za sva vremena. Ono što u današnje vreme mnogima ne uspeva, profesoru Kruniću bez pomuke ide od ruke, da đacima približi knjigu i čitanje. Razlog tome je, navodi, sloboda koju im on daje u tumačenju književnih dela, a time im otvara vidike i ljubav prema knjizi, koja se ostvaruje uvek i isključivo individualnim doživljajem. Što se tiče književnosti, mi na jako interesantan i zanimljiv način tumačimo književna dela i uživamo u tome i drago mi je što je naš profesor se opredelio za ovakvu vrstu nastave. Mislim da je jako efektna, a što se Anikinih vremena tiče, također smatram da je odlično odabran sadržaj za javni čas. Što se tiče ovog dela, mi smo uopšte s profesorom prošli veći deo Andrićevog repertoara i može se reći da je ovo delo možda najbliže nama, da većina nas vjerojatno najviše uživala u ovom delu i nadam se će vam se svidjeti javni čas. Kako se vama sviđa što vaš profesor književnosti na ovako ilustrativan način vama dočarava to? Pa, mi uopšte, što se tiče srpskog jezika, realno gledano svi uživamo na časovima, tako da ovo možda je za vas ilustrativno, da za nas nije ništa novo. Bilo da su u pitanju Anikina vremena ili Lovac u žitu, koji su profesori i đaci obrađivali na prvom javnom času u biblioteci, svi iskazuju jednako zadovoljstvo na ovakvom metodičkom pristupu profesora Krunića, koji je svoju ljubav prema knjizi uspeo da prenese i na đake.